Deca se najčešće povređuju u saobraćaju i u kući. Zato je važno da znamo osnovna pravila. Iza zgrade i kuće se ne istrčava, nego pažljivo izlazi. Crveno svetlo na semaforu znači stani, a zeleno znači još jednom se osvrni pa polako kreni. Ulicu prelazimo samo na obeleženim prelazima za pešake, zebrama. U automobilu sedimo na zadnjem sedištu i vezujemo pojas. Iz automobila izlazimo sa desne strane prema trotoaru. Prekidači u kući se pritiskaju polako. Fen se ne koristi u kupatilu kada se neko kupa. Aparati na punjenju se ne smeju dirati. Šporet ne koriste deca. Deca se ne igraju na terasi. Deca ne otvaraju prozore i vrata. Deca ne koriste šibice i upaljače. Lekovi nisu bombone i ne smeju se stavljati u usta. Budimo pametni, budimo mudri, čuvajmo se.